Danas nalazimo u kabinetu Blistavi umovi koje je sada dobilo pravu formu kabineta, prvog privatnog kabineta ovog tipa u Aranđelovcu, kako i zaslužuje. Sa nama je defektolog, oligofrenolog Olivera Nikolić i sa nama je Tijana Đoković, Vasina mama, koja je poverenje ukazala upravo Oliveri i Blistavim umovima. Tijana, da najpre vas upoznamo, vas i Vasu, zbog čega ste se odlučili za Oliveru i zbog čega vam je bila potrebna njena pomoć. Pre nego što sam počela da dovodim Vasilija kod Olje, tu je prethodio jedan vremenski period gde sam posmatrala svoje dete, analizirala i videla da negde odstupa od standarda ponašanja koji su tipični za njegov uzrast. Tako da sam se i pre nego što smo počeli da dolazimo konsultovala par puta sa Oljom i ukazala na te neke nedostatke u ponašanju, dok u jednom trenutku ona nama nije rekla da ipak dovedem Vasilija na observaciju i definitivno mislim da nam je to bila najbolja moguća odluka. Šta je kod vas je bilo zapoženo, o čemu ste radili u prethodnom periodu? Prvo, Vasa, kad je došao, Vasa je dete koje nije imao kontakt očima, to je imalo, ali u mnogo maloj meri, nije se odazivao na ime, prosto imao je neke svoje stereotipne igre koje nemaju uopšte neku svrhu i imao je taj uticaj gledanja crtanih filmova, gde je on počeo da priča na njihovom, tom nekom nemuštom jeziku i to je usledilo da on nema svrsishodne reči. Tako da je to bilo neko prva neka problematika. Da ne govorim o tome da je mama bila preblaga i da je vas mnogo razmažen i da je to imalo dosta uticaja i na njegov razvoj. Svi mi roditelji znamo šta znači kada nam neko kaže razmazili ste svoju decu, ali jedno je velika i pohvala i veliki korak reći u ovom trenutku mi treba pomoć. Kako ste se vi na pomoć odlučili i šta je to za vas značilo i na kraju za vas i napredak? Pa mislim da svaki roditelj donekle želi svoje dete da zaštiti i svi bismo mi da možemo držali ih pod staklenim zvonom. Ja sam, kao što kaže Olja, stvarno razmazila dete i donekle sam možda to previše i pustila, ali sa druge strane uvek sam imala u glavi da je neki najvažniji zadatak svakog roditelja da dete osposobimo za život i već, iako su mi pričali da je on mali i da treba da ga pustim još malo, nekako sam definitivno odlučila da pitam nekog stručnog da li je zaista tako mali ili negde već grešimo. Tako da, u suštini, nije bila ni malo laka odluka, nije bilo ni malo lako čuti da smo donekle uticali na to da naše dete ne napreduje baš kako bi trebalo, ali mislim da je to nešto sa čime svaki roditelj treba da se suoči što pre, jer što pre priznamo sebi prvo da dete ima neki, ajde da kažem, problem, mislim da će se mnogo lakše rešiti. U svakom slučaju bolje sada nego kasnije. Da smo pustili još neko vreme, verujem da bi to trajalo mnogo duže. Upravo nam je Tijana primer na koji mnogi treba da se ugledamo, da pristupanje problemu na vreme znači mnogo i u rešavanju samog problema. Šta Olja kao defektolog na to ima da kaže, kada treba da se počne? Pa upravo to, Vasa ima idealne godine kada je zaista pravo negde vreme da se počne sa tretmanom, niti je mnogo rano, on je već neke funkcije razvio, niti je kasno. Kasno, mislim, na uzrast već od neke 4-5 godina, a Vasa je neko ko ima 2 godine i nekoliko meseci i to je upravo pravo vreme gde može brzo da se on oblikuje u nekom zdravom smislu i gde mnogo brzo usvaja ono što treba da se koriguje. Tako da negde pravo vreme je upravo od 2 godine do 3 godine, kada zaista može da se mnogo lakše dođe do određenih rezultata, pogotovo ako je roditelj tako posvećen i tako angažovan kao upravo Tijana. Ja zaista volim
što ona danas govori svim roditeljima na tu temu, jer ja opet kažem, ja sam neko ko je sa njima pola sata ili 45 minuta, tri puta nedeljno. To je smešno u odnosu na ono što su oni kući sa tom decom. I onda kada zaista se vidi koji roditelji zaista rade kući sa decom i koji ne rade iz različitih pobuda, znači neki možda smatraju da ne treba, neki se mnogo oslanjaju na nas kao defektologi da dovodite dete kod defektologa i to je to, kao mi kući ne treba ništa da radimo, a opet neki mnogo ozbiljno shvataju, zaista i treba da se shvati ozbiljno i da se što pre reaguje kako bi bilo najbolje za njihovo dete. Kada je bilo koji problem u pitanju, ključ je u poverenju. Roditelji verovatno imaju poverenju vas kao majku koja prolazite kroz istu ili sličnu situaciju kao oni. Šta imate da im poručite? Koliko vremena, koliko energije i na koji način treba da se radi sa detetom? Pa, mislim da je najvažnije u cijeloj priči da se pridržavaju svih uputstava koje dobiju od stručnog lica, kao što smo se mi pridržavali svega što nam Olja kaže. To nije ni malo lako, ni malo jednostavno, pogotovo za nas, takve roditelje koji smo razmazili dete, ali bilo je jako teško, pogotovo prvih, možda, prve dve, tri nedelje. To bilo je strašno traumatično. Ja sam znala i u toku noći da pošaljem Olju poruku, jer čitav niz različitih osjećanja bude i tuga, i bes, i nemoć, dok on nije počeo zaista da reaguje kako treba. Ali definitivno ni u jednom trenutku nismo sumnjali u ishod. Trebala mi je s vremena na vreme njena potvrda da mi kaže da, znam kako ti je, ali nastavi, treba tako. Nekako, mnogo je bitna povezanost i stručnog lica i roditelja, ali najvažnije je opet, kažem, da se svega pridržavaju, jer sve daje rezultate. Ono gde mi negde grešimo ili postoje stvari koje ne znamo, oni su tu da nas upute i to nam je najviše od svega pomoglo. Znači, ta podrška i negde nije posle postojalo ni prostora za sumnju i evo, rezultati su baš vidljivi, vrlo brzo. Kada se radi tako aktivno. Za odine kvalifikacije znamo, međutim, ova razmena iskustava i doživlja između roditelja je zaista dragocena, kako i njima, pretpostavljam i vama kao stručnjacima u istoj oblasti. Kako ne? Jer i mi mnogo naučimo od roditelja, prvenstveno o tome kako mogu roditelji u različitim situacijama da se ponašaju. Tijena je neko koje svom detetu činio dosta medveđih usluga i gde on može da dobije sve što hoće bez toga da on traži bilo šta. Znači, dovoljan je bio pogled ili histerija od sekund jedan da on ne bi plakao da on dobije to što hoće. I to je naravno rezultiralo da on više nema potrebe ni da priča, ni da pokaže, ni da komunicira, jer je navikao na taj metod dobijanja svega što hoće. Prvih par puta sa vasom je bilo jako teško, on je znao i da se baca po podu i da ne sarađuje uopće, ali i opet kažem, za roditelje je to mnogo bolno, zato što to je upravo tih dve, tri nedelje kada mora da budu istrajni, da bi on navikao da više to nije metod dobijanja onoga što hoću. Znači, sad mogu na neki drugi način da razvije nove strategije, da isto to dobije, ali i komunikaciju. I onda je zaista nama jako bitno da budemo u kontaktu sa roditeljima. Naravno, svaki roditelj je različit i kao što i svako dete različito i sa svakim roditeljem mora na neki drugi način. Ja sam uglavnom malo onako na prvu loptu gruba i prosto ne ublažavam situaciju što sam i Tijani rekla da ponekad zaista ja mislim da možda nekad pregrubo saopštim da mora neke stvari da se menjaju.
ja to držim negde dosledno neko vreme i onda i njima kažem, ajmo polako sad kroz igru, kroz popu, nije sve u igri. Prosto iako svi negde sad što više traže da se roditelji samo igraju sa detetom, to je u redu, ali mora i kući da se postave granice, šta se sme, šta se ne sme, šta dobija ako uradi ovo, šta dobija ako uradi druga. Prosto moramo da mu damo model ponašanja koji treba, a ne sve kako on hoće i sve kako on želi. Tijana, informacije su nam svima u ovo doba i savjeti i preporuke, naravno, na jedan klik od nas. Negde nas i moderno vreme uči da je ključ zdravog odrastanja pružanje dovoljno ljubavi i pažnje, međutim, onda u jednom trenutku dobijemo informaciju da smo u tome preterali ili da li smo svoju ljubav iskazali na pogrešan način. Treba puno snage da se kao roditelj stavite iznad toga i da kažete neko mora da me nauči kako ovo treba. Odakle ste pronašli i snagu koja je potrebno puno i šta da kažemo drugima kako da se stave iznad situacije? Pa mislim da bez obzira na to na koji način radimo sa našim detetom da i ljubav i pažnje nikada ne fali. Mislim vi to kao roditelj verovatno i znate. Ali definitivno ljubav nije samo dovoljna. Imamo mnogo primjera oko nas gde roditelji jako vole svoju decu, ali su ih time i upropastili. I opet kažem, najvažnije je da se svaki roditelj suoči sa samim sobom, da sebi prizna da greši i mislim da je sasvim u redu da i ne znamo gde grešimo, ali zato postoje ljudi kao što su Olja da nas negde usmere kada je u pitanju vaspitavanje samo. I mislim da nikako ne treba se suzdržavati da pitamo, konsultujemo, tražimo pomoć kada je u pitanju vaspitavanje. Mi da volimo svoju decu znamo najbolje, bolje od svih drugih, ali opet kažem treba ih pripremiti za život, osposobiti za život, to je najvažniji zadatak svakog roditelja. A mislim da nije ni malo lak zadatak, pogotovo u modernom dobu, jer oni sad odrastaju potpuno drugačije od onoga kako smo mi odrastali i više ne možemo da primenjujemo model koji je bio primenjen na nama. I nema tu neke velike snage, niti jednostavno svako ko voli svoje dete želi mu nešto najbolje i kada vidimo da negde kreće u pogrešnom pravcu, samo je bitno u samom početku sve to zaustaviti, sada je već... kažem već posle određenog perioda koliko dolazimo, sada je mnogo lakše sve sa njim i evo ga, mnogo je lakše i raditi i nekako bliži smo sada nego što smo bili jer je mnogo više prisutan i samo to neko ograničavanje nas je izbližilo čak, koliko god možda čudno zvučao. Kakav je napredak ostario? Čuli smo da jako brzo ide u pozitivnom smeru. Pa da, baš čak i meni je čudno koliko brzo napreduje, koliko brzo usvaja sve što primenjujemo. Opet mislim da je to prvo velikim delom zato što je mali, zato što je mlad, mnogo brže usvaja nego što bi neko dete od 4 ili 5 godina koje je već usvojilo određene navike, a sa druge strane mislim da ogroman uticaj ima i to što slušamo svaki Oljin savet, predlog, sugestiju, stalno smo u kontaktu sa njom i ona zna svaku promenu, svaku i najmanju sitnicu, mislim da smo i dosadni u svemu tome, ali ispostavilo se da je to dobar put. Olja, mnogo mi je drago da se ovakav razgovor vodi iz jednog još razloga, da razvijamo prosto i taj tabu, to su stvari o kojima treba više i češće pričati. Postoji li neki univerzalni savet za roditelje? Gde je ta tačna mera kada se kaže sve sa merom? Gde se nalazi ta tačna mera? Pa Tijana je lepo rekla, svaki roditelj voli najviše na svetu svoje dete, sve to u redu, ali prosto svaki roditelj radi jedno isto, a to je čini medveđe usluge detetu. Prosto negde, naravno, ne pričamo o deci koje imaju neke teškoće poput epilepsije, poput tako nekih organskih stvari gde zaista moramo da vodimo računa koliki stres on dobija, gde zaista nije uticaj samo nas kao defektologa i roditelja, nego i organske prirode prosto.
ali kod stvari mi, kao što ti ja ne rekla, živimo u tom moderno vreme gde su telefoni i te kako napravili problem i gde ja, mislim, to je sad i dobilo nov naziv, a to je ekranizam. Znači, to je dijagnoza gde imate dijete koje ima sve simptome autizma, a da taj autizam nije medicinske prirode prosto, nego je stečeni autizam od ekrana. I onda imamo taj pseudo-autizam koji se isto tako mnogo teško se dete vraća u prvobitno normalno zdravo stanje, ali opet kada se krene na vreme da se radi, sve je drugačije. Tako da mislim da roditelji mnogo nekako gledaju da to dete više bude zaštićenije, a to zaista ne vodi u pravom nekom odrastanju, jer on mora da se suoči i sa tim svojim nekim malim problemima, kako će da neke prepreke prevaziti sam, kako će da dobije ono što hoće na kvalitetan način, kako će da komunicira sa drugom, on prosto mora da se izbori za svoje mesto u društvu, a ne to neko drugi za njega da radi, što radite i uglavnom sad. Samo da on se mnogo ne pomoći, samo da on ne zaplače, samo da prosto ne daju kvalitetnu potporu detetu da se osamostali. Ja ovde s njima samo ih gurnem u neki smer u kom treba da idu, a oni kući treba da razvijaju i da generalizuju to što ovde započnemo da uradimo. Prosto roditelji, ja ovde kažem, roditelji su mene najbitnija karika. Prosto, ako nema adekvatne saradnje sa roditeljima, prosto tu nema prostora za rad. Jer džabe ako ja ovde nešto uspijem da izvučem, ne ja, nego bilo ko od kolega, da izvučemo od deteta ono što bi trebalo, da tako komunicira i da tu radnju obavlja i kući, kad roditelji kući ne primenjuju to, da bi ono generalizovalo to ponašanje. Mi sa onjom sarađujemo već neko vreme i znamo njeno stručno mišljenje vezano za ekrane. Međutim, to čini se na kamen spoticanja svih nas. Koliko je vas provodio vremena pred ekranom, a kakva je situacija sada? Pa, moram da kažem da on nije, baš smo mi mislili da on ne provodi mnogo vremena za ekranom. On nije koristio telefon, ali jeste gledao crtane filmove na televizoru i nekako mislili smo, pa dobro, sad dva dnevno ili to što u vrtiću gledaju u određenom periodu kad čekaju roditelje i pred spavanje, malo ne može nešto mnogo da naškodi. Ali tek kada smo počeli da dolazimo kod Olje, mi smo to potpuno ukinuli, to je samo inicijativno bilo da nam je sve isključeno u kući, ni radio, ni televizor, ništa. I tek tada smo shvatili koliko je on počeo u stvari da obraća pažnju na svoje okruženje i da traži nekako zabavu na sve druge načine koji su mnogo svrsishodniji od toga što je gledao televiziju. Mislim da u poslednje vreme se mnogo priča o uticaju ekrana na decu, ali mi to uopšte ne shvatamo dovoljno ozbiljno, dok se ne desi, eto kao nama, da definitivno vidimo da čak i mali vremenski period koji provedu može dosta da utiče na njih. I ja bih stvarno iz svog iskustva apelovala na roditelje da apsolutno decu sklone od svih ekrana. To ne znači samo crtanih filmova i telefona, nego televizije uopšte. Prosto ne treba im takva vrsta stimulacije jer ih odlači u velikoj meri od svega onog što ih okružuje i samog načina da spoznaju svet oko sebe na neki mnogo drugačiji i kvalitetniji način. Blistavi umovi rastu. Olje, novo okruženje, koliki broj dece i novi saradnici također su prisutni? Da, novo okruženje je negde od novembra. Mislim da smo zaista nekako
unapredili i obogatili kvalitet usluga, prvenstveno u objektu, a onda i po materijalu. I ja sam radila sama do negde polovine prošle godine, kada mi se priključio logoped, koji je fenomenalan, mislim divna koleginica, koja radi, imamo i neku našu zajedničku decu kojima je potreban i logoped i oligofrenolog, imamo i posebno svaka svoje tretmane i prosto svaki kabinet bi trebalo da radi u timu. Ja tek sad vidim koliko je nama u Aranđelovcu prosto nedostaje ta empatija kolegijalna, da svi idemo ka istom cilju, brzo da detetu bude bolje, da nema mesta za sujetu, da ja najbolje radim, svako od nas radi onako kako misli da je najbolje, ali nekako taj tim i da, kad ja se mnogo podržavamo, prosto mnogo znači kad imaš u timu osobu koja može da ti kaže, e sad radi ovako, onako i dogovaramo kako ćemo dalje. Vasu koji je raspoložen, igra se, peva, priča, zvuči onako kako i treba da zvuči dečak njegovih godina. Ne recite kako ste vi osjećate kao mama sad kada je pokazan napredak, koliko je to vas odmorilo, rasteretilo i kako su vam planovi dalje? Pa mnogo je lakše sada, u odnosu na sam početak sada je daleko lakše, ali znamo da nas čeka još dug put dok ne ispravimo sve te greške koje smo mi kao roditelji pravili. I zadovoljna sam, vidim da on već sada kada krenemo oko dolje, on je i raspoložen, kuca na vrata, sam ulazi, voli da je vidi, jurili smo je sad po parkingu, nekako mnogo znači. Mnogo znači i mnogo sam srećna i ponosna što sam prvo kod nje došla, što sam nju našla da mi pomogne, jer je mnogo lepo i raditi sa njom i negde deca najbolje prepoznaju sve to. I drago mi je što on lepo radi sa njom, prosto nemam, sada je sve mnogo lakše, a voljela bih da stvarno još jednom apelujem na sve roditelje koji primete bilo šta, makar se učinilo i bezazleno, da svakako konsultuju neko stručno lice, jer najvažnije je opet delovati na vreme, da bi sve to, mi smo vrlo brzo došli u ovu fazu, da budemo rasterećeni i da on bude ovako veseo. Ali bojim se da ako se to pusti malo duže, da posle bude sve teže, a ja samo kao roditelj znam koliko to teško pada.